Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Ruralni turizam je u stvari sklonište od tekovina modernog života. Na jednoj fotografiji iz 1920. godine prikazan je objekat u šumi Fruške gore sa natpisom Šumski mir, sklonište turista i izletnika. Vek kasnije, praunuk čoveka sa fotografije, Nikola Mundžić sa suprugom Tanjom, obnavlja sklonište za turiste i nastavlja seosku turističku bajku nazvanu Šumski mir, sa tradicijom dugom čitav vek. Domaćinstvo Šumski mir nalazi se na Fruškoj gori, nedaleko od mesta Irig. Za one koji dolaze iz Beograda udaljeno je svega 80 km ili oko sat vremena lagane vožnje. Najbrži pravac vodi autoputem E70 u smeru ka Šidu, sve do isključenja za Rumu. Dalje pratite oznake za Novi Sad i Frušku goru i 4 km pošto prođete mesto Irig, sa leve strane stoji oznaka za današnje odredište, gde će vas srdačno sačekati ljubazni domaćini. I evo nas praktično na ulazu u Nacionalni park Fruška gora, u Šumskom miru i u društvu nasmijanih domaćina, Tanje i Nikole Mundžića. Dobar dan vam želim. Dobar dan, dobrodošli. Dobrodošli. Bolje vas našli. Evo nas u božanstvenoj prirodi, Vinskog Srema. Tako je. Po dočeku vidim da ste domaćini otvorenog srca, što je i sasvim logično, jer je tradicija Šumskog mira duga čitav vek. Nikola, provedite nas kroz istoriju ovog mesta. Šumski mir je napravljen 1920. godine od mog pradede Zaharije Mundžića. Ja sam pre 5-6 godina nastavio njegovu tradiciju. Jedino što sam stopirao, nemam toliki izbor kao što je on imao, nemam toliku količinu vina toga, a gostiju, hvala Bogu, imamo, smeštaja imamo i nalazimo se na jednom lepom mestu Fruške gore na 360 metara nadmorske visine. Na početku smo pomenuli jednu bitnu fotografiju od pre više od 100 godina i rekao bih da se od tada ovde malo šta promenilo. Tako je, imamo iz 1920. godine, imamo autobuska stanica je bila, točilo se pivo, vino, rakije, isto je bilo sklonište turista i izletnika. Da, tako da možemo reći onda da smo mi u stvari začetnici seoskog turizma. Što bi rekli pioniri. A to u Srbiji podrazumeva i tradiciju gostoprimstva na dočeku gosta. Tako je. Tanja, kakve su to đakonije? Ovde se kaže leba masti i jaleve paprike. Rakijica, naravno, uvek je dobrodošla. I za ovu priliku, možda ovo nije toliko tipično, ali htjeli smo malo nešto drugačije. Znači, ovo je kulen i kobasica od srnetine. Ovde svi znaju da je svinjski specijaliteti su na glasu, ali evo mi smo htjeli da vam ponudimo i nešto drugačije. Da odmah ne podivljam. Prvo ću da uzmem hleba, masti i jaleve paprike. To je nešto što me vraća u detinjstvo. Najslađe mi je bilo da to jedem kad se izmorim od igranja. Verujte, mi smo bili iznenađeni koliko su ljudi oduševljeni ovim. Ovo je tako jedna jednostavna stvar, ali mnogi ljudi, mislim, u slast to pojedu, podsjete se detinjstva,
Tako da, mislim, eto, ovo je ispao pun pogodak. Za sva vremena. Tako je. Sada maznem i parče ove za sva vremena srnetine. Da probam. Kako uvek zakačim 2 parčeta. Ma neverovatno. To je samo meso, kao što vidim. Tanja, Nikola, što bi mlađi rekli, kida. Verujem da se ovi delikatesi ne mogu tako lako naći i tako neka ostane. I ovo rade naši prijatelji. Preko veze. Da, zaista nema mnogo i nema u širokoj Ponudi. prodaji, mislim, ne može se naći, tako da, eto. Ali zato treba doći u Šumski mir da se proba. Tako, ajte molim da probate jednu našu rakiju koja je 4 godine stara. Da nazdravimo. Domaćice, pridružite nam se. Srećan 8. mart. Srećan 8. mart. Živeli. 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 Da uživamo u prazniku i ovom danu. U to ime živeli. Iskreno, meni je srce već puno. Domaćini Mundžići smešteni deo je u ovom objektu koji je savršeno pozicioniran i autentično sačuvan. Objekat iz 1920. godine, 80% je zadržano isto. Imamo 4 spavaće sobe i sada ćete naravno da vidite kako je zadržano i kako su originalni kreveti unutra i originalni nameštaj. I ključna stvar, očaravajući pogled na Srem. Tako je. Pogled imamo predivan, možete da vidite ceo Srem na dlanu, da vidite Cer Majevicu, Avalu, Obrenovac. Uveče izgleda kao LA. Svetlost i Panonije. Kad se svetla upale. Tanja, vi ste vodič ture kroz objekat kada dođu gosti. Tako je, hvala vam. Pođite. Hvala. I na ulazu, kao da smo ušli u vremeplov. Tako je. Zadržali smo sve što smo mogli da zadržimo od starih ovih elemenata, originalnih. Tako da imamo čak evo i ovaj ofinger, stari sremački šešir. Ovo su nekad bili peškiri. Doduše jeste samo se za svadbe koristilo i to za svečanije prilike, ali bukvalno su ovo bili peškiri. Ostavljeni su ovi rustični zidovi od cigli. Tako je. Znači, zadržali smo ove zidove, naravno obnovili smo ciglu, zadržali smo drvene grede, to je sve originalno kako je bilo. A između ovih ljupkih detalja je centralni deo kuće. Znači, ovdje imate ovaj jedan deo, to je jedna cijelina gde imamo kao dnevni boravak, pezarijski sto i kuhinja. Nema sad ovde puno nekih stvari jer prosto predviđeno da ljudi budu više napolju. Kogod dođe ovde, on poželi da bude napolju. Odavde naravno imate predivan pogled sa stola. Možete, sa svakog praktično mesta u kući možete da uživate u ovom predivnom pogledu. Ovde vidimo i jedan od načina grejanja. To je ova peć. Tako je. Znači imamo peć koja je zaista za ljude koji stvarno vole da uživaju, da sede ovde pored vatre, da gledaju vatru, da malo to, tako nešto. Još zimi kad pucketa, a vi se ušuškate. Kako da ne, to je jedan umirujući zvuk, inače ja tako obožavam da dođem kad nema nikoga i volim tako da sedim pored vatre i to je neverovatno umiruje to. Na dnevni boravak se nadovezuje kuhinski deo. Da. Ovdje imamo kuhinja koja je isto zadržani su svi elementi starinski koji su mogli, međutim ubacili smo naravno sve moderne aplikacije koje su potrebne, imamo keramičku ploču, imamo rernu, toster, takođe mašina za sudove je tu koju smo isto ubacili radi komfora naših gostiju. E sad, što se sudova tiče, sve imate. Znači, apsolutno sve, čaše, vinske, rakijske, ovakve, onakve. Obično to budu i ovi osnovni začini tu. Imate ketl za kuvanje vode, mikrotalasnu pećnicu i tako. A imamo i peć na pelet koja greje cijelu kuću. Znači, sprovedeno je centralno grejanje po cijeloj kući. Zgodno je zato što i zimi može da se dolazi i zaista imamo poslednjih 2 godine imamo dosta gosti u zimi. Do sada nisam vidio ovoliki frižider. Da, frižider je ogroman, mislim, sad unutra imamo sve što je pripremljeno. Ima i zamrzivač, deo za zamrzivače, u kojem uvek naravno stoje fraklići koji se hlade i čim dođete, znači možete odmah da natočite rakiju koja vas dočeka, koja je deo našeg paketa dobrodošlice i uvek imamo led, znači pakete leda za razne pića, alkoholna, bezalkoholna i tako da ne morate to da se brinete oko toga. Hoćemo da vidimo i spavaći deo. Kako da ne?
Imamo 4, ovo je prva od 4 spavaće sobe i ovo je soba u kojoj smo potpuno sve zadržali onako kako je bilo. Znači, bukvalno kako je bilo pre 100 godina. Tako da imamo krevet koji primetit ćete da je kraći nego što su kreveti danas. Ovde smo takođe ostavili dušek od ljuštike. To postoji još uvek? Da, evo, postoji kod nas. Šta je ljuštica? Da pojasnim. To je kukuruzovina, suva, listovi kukuruza. I verujte, ja sam se prvo na početku bunila, rekao šta, ko će tu da spava, međutim dolazimo u situaciju da se redovno gosti bore. Ja ću ovde da spavam, ja ću ovde da... Znači, udobno je. Da, sad koliko je udobno, ne znam, ali je zanimljivo. I plakar je 100-godišnjak. Plakar, ormar je bukvalno iz 1920. Sledeća soba je malo modernija. To je dupla soba. Praktično samo smo krevet napravili malo veći, ostalo je sve iz 1920. Često ljudi sa decom, sa malom decom isto budu tu, prespavaju. I ovde, eto, možete da pogledate, ovo je bukvalno od Nikoline babe, stočić za ulepšavanje i tako. On je ovde kao jedna ukrasni element. Ovde je još jedna soba. Za 2 osobe. 2, single kreveta. Ovde zadržali smo krevete iste, međutim, šta smo uradili? Produžili smo ih. Stolar nam je to napravio i vidite, tačno se vidi za koliko smo produžili, tako da odgovara današnjem standardu. Ovde su noćni ormarići, zavese tirange, što bi se reklo u stemu. I bukvalno imamo još jednu, ovo je 4. soba koja je isto takva. Moderni dušeci, jastuci, sve udobno za spavanje, čisto. Ova belina i svetli prostor baš ulivaju neki spokoj. Čovek se preporodi samo od gledanja. Da pogledamo i kupatilo. Ajde. Tu je zadržano taj stari potpuno, znači sve je kako je nekad bilo. Vrlo jednostavan tuš, znači nema nikak, nismo htjeli ništa tu da komplikujemo. Ovo je jedan detalj, znači lavabo stoji na biciklu iz 1930. godine sa sve pumpom. Da ne pobegne na tom biciklu. Ne može, da. Tu mi, znači sve imate ovde komplet peškira, posteljine, to sve mi obezbeđujemo, tako da praktično ne morate ništa da nosite, da. Super je što ste ubacili i veš mašinu. To pruža mogućnost da se ostane duže. Tako. Ne samo veš mašina, ovo je mašina i za sušenje u isto vreme. Ako su gledaoci bar upola oduševljeni vašim smeštajem kao ja, verujem da ih zanima kakve sve aranžmane nudite. Pa ovako, znači prenoćište, noćenje, odnosno 24 sata da kažemo, je 150 €. I kuća se izdaje cela, isključivo cela. Ne postoji mogućnost sada da to budu nepoznati ljudi, znači uglavnom za veće grupe ljudi, za porodice, porodična okupljanja, slavlja, manjih razmera. A kad su slavlja u pitanju, znači isto cena je po dogovoru. Zavisi i od broja ljudi i od samog koncepta slavlja šta imaju u vidu. I ako se gostuje više dana, znači više od 2 ili 3 više od vikenda, onda isto cena je po dogovoru. Još da napomenemo da radite cele godine. Ima grejanja, kod vas je moguć rad od kuće, dakle imate internet, ali ne i televiziju, što je u stvari sjajno. I najvažnije, gastronomski deo je sjajno koncipiran zahvaljujući uspešnoj lokalnoj saradnji sa meštanima. Reći ćemo kulinarskim umetnicima. Da, to je sjajno funkcioniše, stvarno, mislim. Ti ljudi svi zaista žive za ovo i mislim to nije rad, to nije posao, to je stvarno zadovoljstvo i to je, eto, vidjet ćete i sami. To je seoski turizam. Duša seoskog turizma, tako je. Domaćine Nikola, ugostiteljski deo Šumskog mira ima najširi mogući izbor tehnika kuvanja, kao i logističku pomoć vas i vaših saradnika. Pa da te zamolim da nam predstaviš svoj vredni tim koji uveliko radi punom parom. Hvala vam. Svaki gosti koji žele da dođu u Šumski mir imaju mogućnost sami da biraju, sami da kuvaju roštilj, kotlić, talandaru, a danas ćemo vidjeti moju desnu ruku, mog glavnog kuvara Đorđeta i moju ženu koja me najviše pomaže u ovoj kući Slobodanku. Danas ćemo praviti juneći paprikaš, srnetina, reci Đole. Srnetina, junetina i svinjsko meso.
Na prirodan način, bez ostalih dodataka. Samo prirodni začini. Dobar dan, da vam poželim srećan i ukusan rad. Hvala, potrudit ćemo se. Lepo je vidjeti kako se svi zajedno družite i radite za opšte dobro. Danas ste se udružili oko divljači. Da li ste je upacovali? Da. Đorđe, pre nego što nam otkrijete recept, moramo da napomenemo da ste vi karijeru proveli u gardi. Jednim delom, da. U gardi, Titovoj gardi, davne 70 i neke godine. I taj kuvar koji je kuvao za predsjednika i ostale, ostavio mi ovaj recept što se tiče paca. Šta sve ide? Koliko ide vode, toliko ide vina, crveno vino, kvalitetno, paštrnak, pešun, šargarepa, lorber, crni, beli luk, jabuka. I stoji 24 sata i to je to. Zašto baš jabuka? I jabuka daje specifičan miris. I izvlači iz mesa onu njihovu kiselinu. Aha. Ovde se dinsta luk, celer, šargarepa, paštrnak, sve. Posle se izblendira, dodaje se meso i to je to. I na kraju kleka u mesu. Tajni začin. Stara naša kleka koja čini da meso malo omekša i da bi bilo sočnije i ukusnije. A tu su i drugi začini. Ovde su začini, ovde je bosiljak, nana, ruzmarin, majčina dušica i lorberov list. Naši začini s ovih prostora i to je to. Nema ni trunke hemije. Ništa nema od hemije. Tako reći, organski gulaš. Nećemo reći organski, ali ekološki neka bude. Da pitamo i damu, Slobodanku, koliko vama znači sve ovo što radite? Jako mi je lepo ovdje doći. Jako se lepo osjećam. Ne znam koliko da radim, stvarno mi je ovdje predivno. I ništa mi nije teško. Ovdje uvek ima društvo. Uvek. I Gojka da pitamo, kako ide dinstanje? Za sad ide odlično. Po mirisu osetim da ide odlično. I meni se čini. Već mi je voda krenula na usta. Fantastičan miris, moram da vam priznam. A rekao si vremenski treba da čekamo koliko dugo da bi probali? Pa za 40 minuta ćemo probati. Uz to da kažem da dodajemo i džem od šipka. Au, Da stvarno? bi se ubila oporost divljeg mesa sa njim. I crveno vino, pretpostavljam. Crveno vino i belo vino. I belo. Da, Ne zaboravite da me pozovete kad budete probali. dogovoreno, nema. Hvala, pa se vidimo. Hvala vam. Hvala vam, prijatno. Srećan rad još jednom. Hvala. Sad sledi još jedna priča o 100% domaćoj radinosti. Vaši proizvodi se mogu naći u domaćinstvu Šumski mir, pa da vas zamolim da se predstavite i kažete neku reč o proizvodima brenda Poljubac prirode. Ja sam Mirna Milosavljević, imam proizvodnju džemova i slatko. Radimo to po tradicionalnim receptima, znači kao nekad. Krenuli smo od male proizvodnje pa se širimo, ali uglavnom gledamo da držimo te tradicionalne recepte, stare, kao što se nekad radio džem. Mislim da smo uspeli, ali To je kao što su naše bake pravile. jest. Imate kajsiju, šljivu, višnju, jagodu, Sva voća u stvari koja su zatupne kod nas na podneblju ovde, Fruške. fruškogorska blaga. Jest. Verujem da su kupci oduševljeni. I koliko vama to znači? Pa uglavnom su ljudi zadovoljni. Kogod je probao, više kući ne prave, nego kupuju od nas. Bravo, da nastavite tako i ovako udruženi da budete još bolji. Hvala. Sa Nikolom smo krenuli u magično okruženje Fruške gore, jednom od staza. Staza mog detinjstva. Znači, ako nemam štap, bilo gde pogledam u šumi, aha, evo ga. I ovom stazom idemo 3 km direktno sa moga praga kroz šumu, jedan krug. To nam je jedna od najmanjih staza. Ako hoćemo da produžimo 2 km dalje, idemo do Trim staze, koja je najduža staza na Balkanu, 5,5 km koja se nalazi samo 2 km od nas. Fruška gora je bogata i raznim šumskim plodovima. Najveći broj pečuraka koji se nalazi u Srbiji imate i na Fruškoj gori. Znači, samo treba da dođete i da ih tražite ako ih poznajete. Ako ih ne poznajete, bolje nemojte da ih upoznajete. Tako je, tako je. Hajde još malo da uživam u šetnji. Ajte, molim vas da odemo do staze, barem još jedne, koja nam je ispod drugog praka, koja ide u krug, isto nam je 3,5 km. To su sve staze mog detinjstva. Sa jednom od pešačkih staza može se stići i do Mačkovog podruma, karakteristične vinarije Fruškogorskog vinogorja.
Gospodine Savo, dobar dan. Dobar dan i ja vama. Velika nam je čast da vas upoznamo jer ste stvarno nadaleko čuveni. I vi i vaša vinarija. Primetio sam da ovde u Irigu svi međusobno sarađujete. Pa moramo da sarađujemo, a to je sasvim normalno, jedan kulturološki i civilizacijski nivo. Kako ćemo biti jedni pored drugih ako ne bi sarađivali? Vi radite od ranog jutra koliko vidim. Da li je to uvek tako? Ako meteorološki uslovi dozvoljavaju, uvek ima posla u vinogradu. Da li se zateže žica, pobijaju, učvršćuju stubovi, menjaju stubovi. Da sad ne ulazim u detalje, u vinogradu uvek ima posla, što u principu i dobro je. Mislim, mi koji ovde živimo, mi uživamo da smo na svežem vazduhu. Nas ovaj smog ili ta urbana sredina zamara. Život je na otvorenom. Da pokažemo gledaocima zašto ste toliko slavni i hvaljeni. Izvolite. Izvolite. Evo nas u degustacionoj sali. Pred nama je najbolje iz vaše ponude. Pa da vas zamolim da ih predstavite. Ovo što smo ovde izložili na stolu, to je deo naše proizvodnje. Počeo bih od belih vina, to je naš Chardonnay, Sauvignon Blanc i ono na što smo posebno ponosni, to je Traminer Mirisev. Od crvenih vina smo ovde predstavili naš čuveni Portugizer, koji je jedna retka i da kažem odomaćena ili čak možda i samorodna sorta ovih krajeva i Merlot. A od vina koja u stvari i nisu u kategoriji vina, već u kategoriji specijalnih pića, to je Bermet koji mi zovemo diškrecija. Gastronomi kažu da se ovaj deo Vojvodine deli na vinski i svinjski Srem, ali nema potrebe za podelom, jer ta dva najbolje idu zajedno. Naravno. Mi smo ovde u stvari izneli vrlo skromno predstavljenu, mi to kažemo onako narodski dasku. To su suhomesnate prerađevine koje mi nudimo našim gostima. Tradicionalno kod nas ovde suva mesa u obliku kobasice, kulena, šunke, slanine i naravno čvaraka. Koliko znam, slanina je najzdravija od svega ponuđenog. Uvek. Znači, slanina je melem. Šta mi preporučujete da pijem uz ovo meze? Ovo što smo sada izložili, to veoma dobro može da se slaže sa našim Sauvignonom Blancom, a ja takođe rado za ovo predlažem crveno vino Merlot. Ovaj salinitet u ovim proizvodima se odlično slaže sa svežinom Sauvignona. Ali snaga ove hrane zahteva odgovarajući balans u vinu. To postižemo sa Merlotom. Onda vam prepuštam čašu. Evo, sad ćemo jedan Merlot. Da degustiram. Ovo je naša sremska slanina. Slanina mora da se vidi salom. Ta slanina kada je zrela, ko to voli, ona se to i usti. Mogu samo da kažem da ste tačno opisali u milimetar. Kakav ukus, kakav šmek. Sada nam pokažete kako se pravilno degustira vino. A ovako će, prvo uzet ćemo vino u čašu ovako za nogicu. Kucnut ćemo se. Živjeli sam. Nakon toga ga pomirišimo. Da vidimo na šta miriše. Ovaj Merlot miriše na šumsku ljubičicu. A sad ćemo ga probati sa jednim gutljajem koje ćemo zahvatiti viljuškom. Znači, šta znači kad kažemo viljuško? Pa viljuška ne može da zahvati ništa od tečnosti. Time želimo da kažemo jedan mali gutljaj na vrhu usta, da ga provedemo kroz celu usnu duplju, da osetimo sve njegove ukuse i tek onda to progutamo. Evo, probamo. Živjeli. Živeli. Živeli, naravno, uvijek se kaže živeli, tako. Ima jedan vrlo lep, skladan, izbalansiran ukus, nema kiselosti, nema alkoholizma, nema oporosti. Ima takozvani taj miris, džemast, miris kuvane šljive ili džema od pekmeza.
veoma je dobro upareno sa ovom hranom. Potvrdio bih da se ovi ukusi izuzetno slažu. Ne da se rečima opisati ova odlična kombinacija i ubrzo traži još jedan gutljaj vina. Traži jedan gutljaj, a gutljaj traži još jedan režen slanine ili čvarak. Da. Kod nas ima jedna pesma sremska koja je otprilike ide ovim rečima, ako hoćeš, to je neki bećarac, jeli, jedan strof u bećarcu, kaže ovako, ako hoćeš Sremac biti, 9 dana moraš piti i 9. nastaviti. U to ime živeli. Živeli. Hvala vam na gostoprinstvu i na tome što se rađujete. Živeli, hvala i vama. U nastavku dana u Šumskom miru je upriličen jedan svečani skup saradnika i prijatelja domaćinstva u čast snimanja emisije Lepše od Pariza, pa smo iskoristili priliku da se obratimo zvanicama. Dragi gosti, domaćini iriškog kraja, dobar dan vam želim. Dobar dan! I živeli. Gosti, živeli, dobro došli. Želimo samo da se zahvalimo porodici Mundžić, domaćinima vinarija Mačkov podrum, Kovačević i Stojanović, saradnicima, kao i svim ljudima dobre volje koji su upriličili ovo druženje i veselje. Stvarno je veliko blago to što se svi ovako družite. Družite i poštujete. Svaka vam čast na tome. Ovako lep skup nismo imali nikada u preko 170 epizoda naše emisije. I živeli. Živeli u to ime. Živeli. Hvala svima. Domaćini, ja moram da vam se zahvalim za ovaj fantastični fruškogorski ugođaj koji ste nam priredili. Prosto ostanete bez teksta. Da se vratimo još jednom na fotografiju iz 1920. Vaša priča ima nit od jednog veka, u jednom trenutku je stala. A šta vas je potaklo da domaćinstvo zanovite i nadogradite u jednu ruralnu bajku? Pa bio je pre 5 godina. Imao sam upozorenje od 5-6 godina upozorenje od Gospoda i došao sam na tu ideju da vratim u prvobitno stanje i da krenem sa Bukigomarem B&B-om, pa kako Gospod zapoveda, tako je i krenulo kako treba i sve ide kako treba. Zadovoljni smo sa gostima, sa svemu. Sad naravno na veći nivo da bi podigli, treba omladina, mlađa deca da nam se uključe, ali za sada smo zadovoljni, gospođe i ja. Ovo sam radio od ljubavi i dalje radim od srca i ljubavi. Ne gledam ništa kroz pare, jer finansijski još ne bih rekao da je isplatljivo, ali sam jako zadovoljan i naravno okolinu oko sebe što imam. Zadovoljan sam što se apartmani prave, što se smeštaji prave, što se restorani i što se selo i okolina Fruške gore razvije. To je moj cilj. Ja volim da kažem, dolaze nam onakvi ljudi kakvi nam i trebaju. Čekamo i koji cene ovo, koji umeju zaista da prepoznaju ovaj ambijent i uživaju u ovakvom okruženju. Pre nego što nastavimo sa veseljem, prepustio bih reč domaćici Tanji. Dragi naši prijatelji i familijo, hvala što ste došli, ali vi već svi poznajete ovaj ambijent. Mislim, nije vam prvi put ovo sigurno. Tako da, hvala što ste došli baš danas, da pokažemo i drugim ljudima kako se mi družimo ovde i nadam se da će slediti naš primer. Uživajte i opustite se, slobodno. U to ime muzika. Idemo! Živjeli, Dido! Svi ljudi koji nas poznaju, naši prijatelji poznanici, znaju da mi smo uvek bili gostoprimljivi i uvek smo dočekivali ljude kod nas, gde god da smo živeli, u stanu, u kući, kasnije. Uvek je kuća bila puna ljudi, uvek je bilo dobre hrane, zapeva se i tako. Tako da to je već deo našeg života bio svakako. A sad je, kada smo ušli u ovo, prosto nekako to sve se spontano desilo i ništa, mi smo samo u stvari nastavili to da radimo na ovom mestu, a goste zaista dočekujemo kao da su nam rod, rođeni, prijatelji i to oni osete, prepoznaju, tako nam pišu, vraćaju se, dolaze. Imali smo pozive na svadbe, na sahrane, to je bilo i to se desilo jednom zaista. To je sve deo života. Jeste, da. I tako da drago nam je to kad vidimo.
ova lepotica ima neke veze sa šumskim mirom. Jeste, Iva je dete šumskog mira, jer ovde kad je moja tadašnja devojka, sada supruga, bila trudna i kad smo se našli ovde, dopalo mi se i pomislio sam, vidio ovo je zgodno mesto za oženiti se ovde. Ovaj prelepi pogled na južni Srem i 100 godina stara kuća koja je uvek otvorena za ljude dobre volje, putnike, namernike, planinare, gljivare, šumare i ostale naše ljude. I posle toga mi smo ovde uvek dobrodošli gosti i doživljavamo ovo kao nešto svoje. Da uvek budete ovako srećni. Živeli! Hvala, Iva Maši! Maši! Živeli! U kom pravcu vidite razvoj šumskog mira? Pa za sada ja sam zadovoljan. Kad bi imao decu, nekog od mojih deca da me prati dalje, naravno bi investirao da proširim posao, da proširim smeštaje, da proširim restoran, da napravimo jezero neko i tako. Pošto mi posjedujemo još zemlje koje se graniče sa nama. Ovo je samo jedno parče od 8000 kvadrata. Graničimo se sa nacionalnim parkom. Znači, mogućnosti imamo, ali godine stižu i očekujemo mlađu generaciju da nam da vetar u leđa i da oni nastave putem gde je moj pradeda krenuo, odnosno mog sina, čukundeda ili ćerke. Iz iskustva znam da ovakvog uspeha nema bez uzajamne ljubavi i podrške koji se kod vas vidi već na prvi pogled. Ja sam siguran da jeste u pravu, Marko, sigurno si u pravu, zato... Pa mislim, bez toga teško bi to bilo. Pogled iza vas, prvi utisak da imamo dobar deo Srbije kao na dlanu. Tako je, Cer Majevica, Avala. Kažem zbog nečeg drugog što pogledu fali je jedan zagrljaj. I možda poljubac. U vaše zdravlje. I može, da. Živeli. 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 Izvoli da staviš te nama i bosilje. I malo majčine dušice. Završni dodir. Finalni deo, da. Isipamo crveno vino. I kako ide? U ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. To je veliko finale. I sad ću da probaš. Biće mi zadovoljstvo. Da vidimo šta kaže Miloš. Izvoli. Au, ovo kao onaj napitak iz Asterixa. Da. Đorđe, Gojko, vi ste pravi majstori. Svašta sam nešto probao, ali ovo nisam do sada. Bravo! Ekipo moja, probajte ovo čudo. Domaćini, vi ste napravili jednu nesvakidašnju priču koja je celom kraju dala novi vetar u leđa. Prepoznali ste ovaj prostor na pravi način i iskoristili ga najbolje moguće. Mislim da zaista imate svetlu budućnost, jer ovakvo gostoljublje, ljubav i saradnja imaju zagarantovan uspeh. Šumski mir stvarno treba posetiti i doživeti. Hvala vam neizmerno što ste nam otvorili svoja vrata. Hvala i vama. Hvala i vama što ste nas posetili, što ste prikazali ovo što mi imamo i nudimo, što ste prikazali drugim ljudima i ja mogu samo da pozovem sve ljude dobre volje koji cene i vole, prepoznaju ovakav neki ambijent, da dođu, da nam se jave i dogovorit ćemo se sve. Hvala vam. Nikola, ipak su žene glavne. Ja se slažem. Hoćemo jednu pesmu za rastanak. Ima jedan kućerak u Sremu, židan je od bata i sinata, s pogledom na jablano granje i sa vodom za plakanje. Iznad njega vinograd u Bremu,